Ja sam jedan od učenika ove škole i pored direktora i učiteljice najbolje znam kako je ova škola izgledala i koliko je bilo potrebe, za rekonstrukciju ovog objekta. I mi se danas i ovde nalazimo iz dva razloga. Da otvorimo i otvorili smo ovaj rekonstruisan objekat, a drugi razlog je da smo otvorili poludnevni boravak za naše mališane, za decu od 3 do 5 godina. To je veoma bitna stvar za nas, veoma bitna stvar za našu opštinu i veoma bitna stvar za naše selo. Kao što znamo da Vlada Republike Srbije sa svojim resornim ministarstvima mnogo novca ulaže u rekonstrukciju škola, rekonstrukciju vrtića, u izgradnju novih objekata za našu decu. Danas i dokaz sam da danas imamo u selu Crnoborskom dva ministra koja su nas posetila, da dokaz imamo izuzetno dobru saradnju sa Vladom Republike Srbije. I danas smo imali jedan konstruktivan razgovor gde smo predočili neke naše probleme opštinske uprave, predložili smo neke projekte koji su veoma bitni za našu opštinu i u zajedničkoj saradnji ćemo se truditi da u narednom periodu, a iskreno mislim da ćemo uspeti kad se svi zajedno skupimo i složimo, da ćemo uspeti da te neke ciljeve i te neke projekte o kojima smo danas razgovarali uspemo i da realizujemo. I nakon te priče bih poželeo ministrima samo da sledeće godine prvi dan škole dočekamo ponovo u opštini Bogatić i da svi zajedno otvorimo neki od novih objekata o kojima smo danas pričali.